kao triangle. Samo što je ovo moralo nogom biti izvedeno. Tešo ima jedan, ja imam dva. Tešo, vidimo se na terenu. Meni je klinička želja da budem zvezda košarke. Ali živio bi život koji živi. Mislim da je to ono, da ti se sve namesti. Dobar dan, poštovani gledalci. Dobro došli u još jednu epizodu Meridian Penalty Challenge-a. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a naš današnji gost je Mihajlo Miksa Vujić. Dobro, ćao, došao. Brate, bolje vas našao. Koliko golova daš, toliko hiljada Meridian donira u humanitarne svrhe, tako da... Potrudit ću se što više. Ti si iz Huda, ti si iz kraja, ti to igrao si fudbal sigurno. Pa cijel više život. Malo basketa, ali dobro, snaći ćemo se. A može i neki i rukom, ne. Ajde da probamo. Ajmo. Ništa. Sad ću da izbušim ovog čoveka na golu. Pre nego što počnemo sa izvođenjem ovih penala, koliko očekuješ da daš od 10? Pa, brate, bar 2 komada. A malo više? Možda malo više. Jedno 5 bi bilo dobro. Hajde izvedemo prvi pa da vidimo. Malo te dekoncentriš u kamermani, ali... Opa! Opa! Jedno klasično fudbalsko pitanje, Maradona ili Pele? Maradona. Iz kojih razloga? Pa zato što je ikona, ono, rock star, brate. Znaš, tako da... Maradona. Ovo je bila... Zagrevanje. Zagrevanje, da vidimo, brate. Sad mi je čudno kad ima nekog na golu, lakše mi kad nema nekog na golu. Messi ili Ronaldo? Uff. Uf, Benzema, kao. Ne znam, nešto, ajde, ako moram između njih dvojice, kao Ronaldo, zato što je mašinčina, ono, nema šta tu, nema priče. Hoće ovaj treći da bude bolji. Ajmo, Srbija! Znaš kao? Pa se da im preskočiš lopu. Ne! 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 Ovo je važi dva. Kao triangle. Samo što je ovo moralo nogom biti. A koliko često igraš fudbal i koliko si dobar u njemu? Vidim da ipak basket čini mi se tvoja oblast. Pa basket, ja sam trenirao basket, trenirao sam čak i odbojku nešto i rukomet, samo nisam trenirao ovaj fudbal. Nekako sam bio ono preveliki uvijek, još ono kad smo klinci, ja sam izrastao brzo i onda sam bio sporiji od ostalih kao ovaj fudbal, samo stanem na goji kao. Tako da nisam nešto ovaj, se, ali mi se sviđa ono, kad šutnem sad loptu, budem i kao, mogo bi malo. Bitno mi je taj prvi da je ubode. Da se upisao. Sad je se lakše. Uš. Uš. Teško je s tobom tolikim na golu, brate, rekao sam odmah treba neko manji da bude. A kaži mi, Partizan ili Zvezda ili možda Voždovac, ti si beše sa Medaka? Pa ja sam rodom iz Aranđelovca, malo Medak posle, pa uf, ali sad... Pa Zvezda kao, zato što, mislim, to su me deda i ćale učili, nije sad kao da nešto, ono, ja volim i Partizan i Zvezdu, ono, znaš, kao standardna ona kliše fora, kao kad igraju naši, brate. Ali jeste, mislim, nešto, ono, nije da kao pratim previše, volim jedne i druge, ono, nek samo rokaju. Kako, bre? Kako dati ovom čoveku gol? Primite ga u reprezentaciju. A da možeš da budeš bilo koji fudbaler na jedan dan, mogu čak i ovi koji su se penzionisali, koji bi bio? Uf, Batistuta, brate. Gabriel. On je bio legenda našeg detinjstva, ono, tako da, ono, sličice te su bile kao moraš da imaš Batistutu, tako da bi bio Batistuta sigurno. Ovako. Kroz uši, tako zvano. E sad, Meridian je nedavno isplatio jackpot od 1.100.000 evra. Da, vidio sam. Šta bi ti uradio kada bi odjednom dobio toliki novac? Šta je prvo što bi uradio? Uf, pa uzeo bi neku salu, ovako sad ne može se vidi ovdje na kamerama kolika je ovo balon sala, razumeš, i onda bi napravio neki studio ogroman. Razumeš, da mi je ceo sistem ovako kliknem i sve ovako. Uđem u svoj space shuttle. Ne, verujem da ne bi ni izlazio posle tih 1.100.000, ne bi me videli ljudi napolju. Pre da, krešao sam Tešu. Teša ima jedan, ja imam dva.
Tešo, vidimo se na terenu. Boga mi, teško ovo za noge, brate. A da li bi radije bio zvezda, uglavnom pitamo svetskog fudbala, ali neka bude u tom slučaju svetske košarke, ili bi radije živeo život koji trenutno živiš? Uf, pa meni je klinička želja da budem zvezda košarke. Ali živeo bi život koji živi, mislim da je to ono, da ti se sve namesti na kraju, tako da ostao bi na svom putu. Sad one golmanske provokacije. Dva komada. A, mora beneficirani radni staž, odro sam kolena. Sad kada si izveo već ovoliko penala, da li ovo sve deluje dosta lakše preko malih ekrana ili na tribinama nego što je uživo kad šutiraš? E, pa, boga mi deluje, deluje. Gledao sam baš skoro Belo kako je šutirao ovaj Luku, kako se sad on zove, više se to naziva, ovaj, i bio sam u fazonu, ma lagano, brate. Međutim, nije baš lagano. Uš! 9-4. 9-4, imaće priliku poslednja za polovičan. Poslednja za 10-5, 50% šuta. Srbija se konačno plasirala na svetsko prvenstvo. Kaži mi, šta očekuješ od naše reprezentacije? Pa možda neko polufinale, finale, a? Ne, pazi, ja nisam, ono, eto, kao, ne pratim fudbal i to, i onda je krenula ta priča svetsko prvenstvo, kao, a vidi ovu tekmu, vidi onu tekmu, vidi ovog igrača, onog igrača, i onda sam počeo kao da pratim igrače. Boga mi, ozbiljni smo. Dobri smo. Polufinale garantujem sad, ono. Tako da, evo, Miksa dobar znak, rekao polufinale sigurno, a vidjet ćemo za dalje. Uš! Uš! Ovo je bilo u stilu Belog, ono što je prebacio go, ja sam sad imao jednu I još jedno bonus pitanje, Novak Đoković i sve ovo što mu se dešava, kako je tvoje mišljenje o tome? Pa nekako, ja tu ne bih vezivo za kao sport, ono, mislim, malo mi je to sve, nisam upratio celu priču, skapirao sam da ima vizu, da je dobio vizu, da je dobio to izuzeće, i kao, čemu, čekaj, ako je dobio izuzeće i dobio vizu, što radite ovo? Znaš, samo mi je taj moment, ono, i sad ti neki igrači što su protiv, i sad oni su svi našli da laju. Nekako mi tu vidiš ono neke te ružne ono, momente sporta, razumeš, i organizacije i ne znam tih nekih stvari. Nadam se da će moći da igra ove ostale, pošto je sad bilo, neće moći ni Roland Garros da igra i ne znam šta još, tako da nadam se da će moći da igra i da mislim, će to nekako da se niveliše, neki stave u neki stakleni, ono, bez publike, neki igraju ti nevakcinizi, ako je već dobio to. Ako su toliko opasni pojavno zdravlje. Znaš, sad povuci po te, znaš, kao, hoćemo ovako, hoćemo onako, i ovako, ili to kao trajalo je dve nedelje. To celo dešavanje, tako da, ono, mislim, ja da sam Novak Đoković, ja bih rekao, hvala, doviđenje. Eto, za kraj ove emisije da uputimo, naravno, podršku našem najvećem sportisti. Ovako, Miksa, skauti Manchester City-a su izračunali da je to ocena 86, pozicija desni bek. Neko ko može da trči, ko može da pokrije ceo teren. Slažem se, sa braćom, zadovoljan sam, apsolutno. Hvala tebi. Dve slike i krštenice i na potpis ugovora. Ovo ide na zid. Poštovani gledalci, ostalo još samo da vam se zahvalimo što ste pratili i ovu epizodu. Nastavite nas pratiti i nadalje. Hvala na pažnji i prijatno.